Šta se radi? Sjedimo. A di smo? Kod jeda. Šta je danas? Danas je bavnica. Bravo. Koja je godina? 2012. 11. Ko je nakitio bor? Ivana, tati. Ko je stavio onaj šiljak gore? Marija. Ko je Marija? Ja sam. Kako se ti zoveš, mala? Marija. Marija, prezime? Barišić. A ti su onda moja čer. Ja sam. A ovi vam dvoje, koji su ovo dvoje vam? Moj brat i moja sestra. Kako se ovaj veliki zove? Ivo. Kako se ti momak zoveš? Pero. Ne valja, tu nije dobro, nije ravan. Pero. A ona cura? Ljilja. Kako se zoveš curo? Ljilja. Ljilja? A vola to je Ljilja. Šta ti radiš? Radim suža. Zašto ti? Koje ti ima mašina? Traba. Koje ti ima mašina? Traba svetla. A, ima vatra. Šta će vatra kad ima grijanje? Evo, radijator, ima ja vatra gori. Zašto je tu? Ja ću ti pitati. Ljepše. Zašto, Davide? Zašto možemo grijati ruke? Da se moramo sušiti. Šta ti ga kažeš? Osjećate na to stara vremena. Justo. Papi! Uče prirodu, uče prirodu. Jeste, evo, daš djed. Neko zakljupaj. Eko, zemlju se grijan. Šta ćemo sad raditi? Sjedimo pričat. Ićemo da televiziju. Vio! Vio! I ona izvodika.